Ljudi, dugo nisam izbacio video, znaš što imam novu devojku? I onda je samo pobegla. Ne znam što bi ti to uradila, ti si meni baš sladak. E, da si, Branko? Da ćemo sad da radimo, ako nas bude našo, jebaće nas! E, pa to i ne zvuči tako loše. Čak i ako sam na odmoru, nikako ne mogu da prestanem da razmišljam o poslu. Šta će se biš, a? Ha, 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 ha. Konačno da je neko niži od mene. U šta sam se ja to pretvorio? Kako sam mogao da ga ubijem? I to... bez razloga. Nikada sebi ovo neću oprostiti. Eno ga, Luci, evo! Ej, Luci, slušaj, brate, moju novu pesmu! Rom kad me opije, glumi da je cigan, rom kad me opije, nastane mi bakar. Evo me, ljudi, na moru! I pošto se uzeo cash od TikToka, uzeo sam apartman sa najluksuznijim pogledom na moru. Idemo sad na plažu! Kako sam samo jadan, niko od mojih drugara nije hteo da dođe sa mnom. Pitam se zašto, možda je zato što ne volim da se tuširam. Eno ga, Sergej Pajić! Ne, Sergej! Šta sad da radim? Eno ga, spasilac! Već je umro! Hoće sad da pravimo kolo od peska? Možda! Ajde! Albino nije bio baš najsrećniji što sam ga zajebao u prošlom videu, pa su me oni njegovi drugari reperi kidnapovali. Ali ako se ja pitam nešto, zajebali su se, jer oni nisu znali da sam ja spreman na sve. Ne mogu da verujem da ću danas da idem na date sa njim iz Hurricane-a! I onda je samo ustala i otišla. Ma kako si mi ušao u kuću, bre? Svi već znate da su Kiku i Sergej raskinuli i da se Sergej odselio. Idem da vidim kako je Sergej to podneo. Šta je bilo, brate? Brate, jednostavno, ja sam i onda je... I onda i ona i... Gdje su to Đorbenki? Ali imaš neke za mene? E, dođi samo malo u kuhinju da popričam. Šta ti misliš da sam ja glupa, a? A? Ovo nisu Đorbenki. Ovo su klompe. Još bolje! Ko je mogao to da mi uradi? Ko je mogao da ukrade moj... mačo sandvič? Znam! Jesi ti ukrao moj mačo sandvič? Ne, brate, pojao si ga. Nemoj da lažeš! Evo ga! Mačo, stvarno grmi. Krasta ne postoji! Nemaš čega da se plašiš. Aj sad, laku noć. Nadam se da si u pravu. Ko je to? Mene vodi, ja budi! Moj novi automobil ima samo dva problema. Prvi problem. Prvi problem je to što je kaseta jako mala, pa moram uvijek novac da stavim na suvo začevo mesto. A drugi problem je to što mi je auspuh jako glasan i stalno plaši decu. A ja volim decu. Ne pa ja u dobre pičke! Ali bar sad kad vozim G-klasu neće niko da me dira. Jesi ti onaj iz TikToka? Da, da, ja sam. Ljudi, Andrija, ja smo dobili poklon da skačem iz aviona, ja! Upravljam, ljudi, zato sam najjači. E, ljudi, bilo je super! Ubote, gde je Andrija? Andrija! O ne, ljudi, Andrija je umro, ne mogu da verem! Čekaj, jel sam ja? Ja
Ja, dobro, ipak sam ugasio šporet.